veče, dobrodošli na protest debatu 1 od 5 miliona. Nešto manje od 48 sati ostalo je do početka velikog narodnog protesta. Očekivanja i mišljenja o protestu idu od potpunog nipodaštavanja od strane vlasti do relativizovanja čak i od onih koji na neki način učestvuju u njegovoj organizaciji, pa do onih da je to dan koji u Srbiji može pokrenuti točak promjena. Da li će 13. april biti dan D, koliko su očekivanja predimenzionirana, da li će se okupiti kritična masa, da li se može porediti sa 5. oktobrom, kome će 13. biti maler? Ima li sreće u državi u kojoj se sloboda osvaja svakih 20 godina? Gosti protest debate večeras su glumac Branislav Lečić, je član glavnog odbora Demokratske stranke i predsjednik resornog odbora za kulturu Demokratske stranke, sociološkinja Vesna Pešić i predsjednik opštine Stari Grad Marko Bastić. Moji večerašnji sagovornici bili su organizatori i akteri brojnih građanskih pobuna, a i aktuelne proteste svi podržavaju, a neki u njima i učestvuju. Ovi protesti, da se podsjetimo, traju već 4 meseca. Krenuli su iz Beograda nakon razbijanja glave lidera Levice Borka Stefanovića. Nakon toga su se raširili po celoj Srbiji u 107 gradova u Srbiji. Sada smo svedoci jedne zaista apsurdne situacije, da se eto Željko Mitrović, vlasnik Pinka, zalaže za zaštitu novinarskih prava i sloboda, najavljuje akcije širenja ljubavi i nenasilja. Goran Vesić i Vulin najavljuju štrajkove glađu, jer ne mogu na drugi način da se izbore sa tom opasnom opozicijom i sa tim užasnim ljudima koji se zalažu za linč, silovanje i nasilje. Sa aspekta vašeg iskustva, kako vam se čini ova situacija? Da li ste čuli da negde vlast štrajkuje glađu jer ne može da se izbori sa opozicijom? Imate li komentar na ovo? Ne znam to. Neki put čovjek ne zna da li da se smeje, da li da plače. Na takve neke budalaštine da voli štrajkuje glađu, ministar odbrane, zašto štrajkuje glađu, šta je poenta svega toga, ali možda možemo, ali ja ne mogu da se naviknem na to ludilo, verujte. Tako da, nemam odgovor na to pitanje. Verovatno će biti neki lažan štrajk glađu. Možda ne verujem ni da će da štrajkuje glađu, a to je potpuno besmisleno. Ali, vi ste postavili nekakva pitanja, prvo da vidimo šta se očekuje. Pa, znate šta, ja mislim da je taj 13. Bio zamišljen kao jedno unapređenje, kako da kažem, jedan novi pritisak na vlast. Znači, od tih četvoromesečnih šetnji i raznih događaja koje su bile usput i upadi i ovamo i tamo i tako, da je sada nekako sazrelo neki moment da se svi znači okupimo u Beogradu i da vidimo da se na neki način pokažemo da nas ima, i ja mislim da je to u ovom momentu najvažnije, da zaista izađemo sutra na taj, nije sutra nego u subotu, da izađemo na taj miting, da to bi bilo prvo što bih mogla da kažem. Znači, to bi bilo dobro, pogotovo što videli ste, on je rekao da će da prebrojava 1520 sile neke brojeve tamo organizao. Tako da mislim da je dosta to važno, da pokažemo ipak nekakvu snagu, da pokažemo to nezadovoljstvo građana, ovako je bilo potpuno suludo vlašću koje više ne znam kako može da se opisuje, jer ja kroz sve moje iskustvo nikad nisam imali takvu vlast. Zato što
u svim situacijama u kojima sam ja učestvovala, pa ne znam još će se to sve, i toga se sećam, i tada sam učestvovala. Čak i Tito je rekao, pohvalio omladinu, pa poslije ih je malo pohapsio, ali rekao je omladina u pravu, znači niko nije stajao tako da kaže, e, pobedit ću te sa 100-0, ne dati ništa, ni pedelj ti neću dati. Znači, to prosto niko nije radio. Znači, svako ko je na vlasti pokaže izvesnu fleksibilnost, a da ne govorim, recimo, sa Miloševićem, tu ima ljudi koji se sećaju tog vremena. Vi se sećate, 1992. godine je došao Panić, pa cijela Srbija je bila poludala za onim Panićem. On je postao predsjednik, on je njegov zvao Milošević, on je moj guverner, na primjer. Milion i pol ljudi glasalo za tog Panića. 1993. godine, kad je bila ona strašna inflacija, kad smo delili onu humanitarnu pomoć tamo na Trgu Republike, tada on nije dobio većinu u parlamentu, nije dobio Milošević. Mi smo promenili, 90. godine bio većinski sistem, bio okrugli sto vlasti opozicije i promenili smo odmah izborni zakon u proporcionalni, ali ne ovaj ludački proporcionalni sistem, da je cijela Srbija jedna jedinica, nego je to bilo podeljeno na određene okruge, u više izbornih jedinica. Ja znam da su ljudi provodili, ako su se kandidovali u Smederevskom kraju, oni su po 3 mjeseca sedeli tamo kod glasača, birača i sedeli su tamo. Znači, više puta smo to menjali. Drugo, mogu da se setim u Đilas kad se proslavio, kad je to 1991. godine, kad su studenti, tada su malo za razliku od sadašnjeg vremena, nekako su se studenti uvek dizeli, pa čak i deca srednjoškolska sa Lećićem na terazijama, malo su ovog puta studenti izostali, obično to i filozofski fakultet i gledu. I Milošević otišao da razgovara sa studentima. Onda smo imali 1992. godine, bilo je stalo tih protesta, stalo je bilo tih mitinga. Onda se sećam da to je bio Vidovdanski sabor i onda smo, to je bio depo ono kad je Akademija nauka vodila glavnu reč, tu se namestila da ona bude nekakav lider opozicije i onda smo se, recimo, moju stranku Građanski savez Srbije nisu hteli da prime tamo, pošto je suviše bila građanska, ali kad je došlo dotle da idemo i da tražimo ostavke, onda su nas angažovali. Tako da sam ja išla kod Vučilića da tražim ostavku na RTS-u, bila je čuvena ona slika koja je prošla ceo svet, kad je Nebojša Popov bio pa Milošević da mu traži ostavku i kad mu je nudio onu dravu i obraćao mu se na ti, znači, je bila nekakva komunikacija. Je bilo ta psihološka struktura kao na onom videu da igra onaj basket s onim dečkom i onaj dečko ne može da baci nijednu loptu, mora ono dete da pobedi sa 5-0, znači svaki put, ne može ni da baci loptu, ovoga ovako ne. Znači, takav osjećaj imam i u svim drugim stvarima i potpuno razumnim stvarima koje se ne dešavaju samo kad je reč o demokratskim pravima i izbornim uslovima i o medijima, institucijama. Ko nema nikakvog uspeha ni u korovi. Mi se stalno po svim indikatorima smo posljednji. Naš razvoj je potpuno zaostao. Ja kad pročitam recimo da mi, ako se sećamo od Čaušeskog do 89. godine, znači kad je sve pokrenuto, sad mi imamo 60% bruto dohotka od Rumunije. Ja mislim, to je zaista prosto ne shvatimo. Da se vratimo opet malo na trenutak sadašnje, današnje, neko, je li mogao neko da očekuje ovakav razvoj situacije? Ja mogu, ja sam ga očekivao. Ovo, na primjer, pa to da će Vesić i Vulin da štrajkuju glađu. Da najavu štrajkuju. To ćemo Marko je stručak za Vesića. Pošto oni naravno primenjuju mere i presluškuju telefone, bilo je ideja raznih i onda su valjda izvukli tu kombinaciju koja bi možda ih i zabolela više. I onda su primenili taj suprotni autodestruktivni gol da oni štrajkuju na vlast. Mislim, potpuno besmislica jedna. Ali očekivanja o kojima govorimo su takva. Ja bi to nekako... Da li je Željka Mitrovića onaj smeh u subotu toliko iziritirao da je odmah isplanirao kontra akciju da se pridruži nama? O čemu se radi tu? Kako ja mislim da to bio... Moj smeh je bio superiorni sarkazam. Ja sam se smeo i sebi i njima. Zašto? Jer sve se ponavlja. Sve je već viđeno. Ništa nije novo.
to je sve ono što smo proživjeli, samo naravno treba imati dovoljno godina, jer kad sam stao na česmu i kad sam govorio posle 28 godina, meni se deja vu desio, ja sam ponovo osjetio istu emociju i video nešto što sam potisnuo duboko u sebi. Znači, nikad kraja tome. Vratio bih se na ovo što je očekivanje. Ja mislim da treba budemo jako realni i mislim i da je u ovom trenutku i Savez za Srbiju vrlo realan, zato što ne treba tražiti od toga dan D. Mislim da je ovaj protivnik takav da se ne računa na jednu promenu koja će se desiti tako jednim skupom, makar on bio i veliki i masovan, nego se radi o nečemu što će da traje. I mi smo svesni toga. Mislim da bi bilo dobro da i građani budu svesni, što ne znači da ćemo celokupan taj protest i borbu osloniti samo na njih, ali čini mi se da je ovo trenutak u kome budnost za ono što nam zaista jeste oduzeto, a to je normalna država u kojoj postoje i pravo suprotno mišljenja da se izrazi i na medijima, ne da budu nacionalni mediji. Mi smo tad, zato je apsurdna poredba čak i sa Petim, nema nikakve sličnosti. Tad smo imali ozbiljan politički povod, da je bila krađa glasova. Vi onda u okviru toga možete da se bunite i da tražite zaštitu i onih koji su demokratske zemlje zapadne, da tražite zaštitu jer ste ugroženi sa osnovnim demokratskim pravom. Pa su imali neko oduzeo glasove i naravno da ta borba pravedna i apsolutno će se svakosti. Da li je bilo ovakve situacije da neko potpuno ignoriše opoziciju, da neće da priča? Ne, ovo je strašno slikovito što je Vesna rekla, mi smo svi to videli, to da malom se zabranjuje da da koš detetu. Mislim, to znači, on jednostavno, ja sam ga psihološki provalio još i pre u nekim susretima, u nekim emisijama, pa sam odmah i govorio, kada smo i u Demokratskoj stranci o tome raspravljali, a i kasnije, da je to jedan psihološki, jedna struktura koja jednostavno ne dozvoljava da se bilo gde pojavi osjećaj da je on u bilo kom smislu manji od onoga što on misli da jeste. Znači, nije slučajno ni što je jedan srednjoškolac uhapšen? Ne. To je, naravno, on potrči, on odradi u skladu sa onim što osjeća i što je njegova prava priroda, onda ga verovatno i neki drugi, a i sam se koriguje zato što to nije primereno. Onda jeste kompletna ličnost, on nikako ne bi kao predsednik se ponašao na takav način i u stvari za one koji suprotno misle, pa naravno i za opoziciju, govorio jezikom mržnje. Ne bi svakoga ko ima svoju misao, a ne slaže se s njim, nazvao ružnim imenima. Jednostavno, kao predsednik šalje poruku mržnje i to neprekidno radi. A da ne govorimo o čitavom nizu postupaka, foliraže i gluma nije laž, nego je gluma ozbiljna, gluma je potraga za istinom, a ne za lažima. To kad kaže nekome, aj sad mi glumi, glumiš mi, tako to znači lažeš. To je neka uobičajena stvar koja, naravno, mi koji se bavimo time, mi tragamo za istinom. To je glavni zadatak umetnosti, da dođeš do istine, da razumeš čoveka, bez obzira što je različito od tebe. Ali ovde se radi o jednom glumatanju, jednostavno uzimanjem za pravo sebi da kroz to glumatanje na neki način marketinški odradi tu sentimentalnu pojavu da bude i žrtva, a i da bude naredbodavac i tirani. E kad smo kod sentimentalnosti, da uključimo Marka sad ovde u ovom momentu. Samo jedno ću da završim misao, a to je, znači, to jedinstvo tiranina i žrtve, dželata i žrtve, je jedan fenomen koji u stvari podkrepljuje... Stokholmski sindrom. Tako je, podkrepljuje tu njegovu potrebu da apsolutno bude monolitan, neranjiv, i zato je u stvari ranjiv. Ali to da bismo mi to uspeli da saznamo i da pobedimo, moramo biti jako svesni da se borimo u stvari za vitalni opstanak. Ako to budemo ukapirali, mi ćemo onda shvatiti način kako ćemo se boriti. To više nije pitanje jednog protesta ili bilo kakve opozicije i organizacije, da se radi o ličnom stavu, hoćete da živite u stanju bolesti društva koje je do te mere snažno da će na kraju stvarno dovesti do toga da ozbiljan deo naroda bude bolestan. Jer to je virus koji se širi. On zato i ponaša se kao zloćudni tumor koji pušta, metastazira u sve pore društva, ne bi li okupirao celo društvo. To što tumor ne zna, nijedan tumor ne zna da se zajedno sa zdravim organizmom i umire, to nema tu informaciju, ali je zato vreme ubio organizam, a to ne smemo da dozvolimo. Marko, hoće čuvari Starog grada pokazati sentimentalnost u ovom momentu ako od sutra Vesić
započne štrajk glađu, znači bit će ranjiviji, osjetljiviji, to će biti mjesto sentimentalnosti. Ja moram da vam kažem da Goran Vesić, odnosno večiti zamjenik Goran Vesić, nije slagao samo jednu jedinu stvar do sada. A to je kako se zove i preziva. Sve ostalo je laž kada je on u pitanju. A mi ćemo sutra svakako otići u Skupštinu grada da ga posjetimo. Da mu pružite podršku. Da mu odnesemo infuziju, da porazgovaramo sa njim, da vidimo da li mu je potrebna neka stručna pomoć, pošto način na koji se on ponaša u posljednje vreme je vrlo problematičan. U stvari, odaje sliku jednog čoveka koji je svestan da će biti razrešen u dužnosti, a onda kada neko shvati da mu je kraj, onda on brže bolje pokušava svom šefu se dodvori. I to ono što uporno ponavljam, njegov cilj je celog života da bude kao u onom crtanom filmu Iznogud, kalif umjesto kalifa. I taj Iznogud u ovom trenutku uništava grad Beograd i on, kao što je otišao Jutka, kao što je otišao Simonović, on je malo veći zalogaj, ali u stvari taj zalogaj koji će trajno da načne i da započne proces pada s vlasti svih koji imaju veze sa Srpskom naprednom strankom. Dakle, Goran Vesić je odlučio da uđe u štrajk glađu samo sa idejom da to traje dva dana dok se ne održi šetnja i skup u subotu. Naravno, i to će prevariti jer će jesti sve vreme i zato ćemo ići da kontrolišemo da li nešto uzima ili ne. Ja bih u stvari se osvrnuo sad i na ovaj deo da li je to taj 13. ključni dan i da li će se tu dogoditi neka promjena. Mislim da su ljudi malo prepumpali sam događaj, mislim da je ovo samo jedan masovan skup sa mnogo ljudi koji je potpuno miran, gde ništa nasilno kao ni do sada se neće dogoditi, ali gde ćemo vrlo jasno istaći naše zahteve. Mi nemamo šta da pričamo sa predsjednikom države, jer predsjednik države se ne pita za ove stvari koje nama sprečavaju da mi možemo normalno da izađemo na izbore, a naši zahtevi su da se otvori u stvari debata između vlasti i opozicije oko dve stvari. To je promjena članova REM-a i razgovor o fair i slobodnim izborima. Ne bi trebalo da se predsjednik znači, pita. Pa dobro, mislim, u ovoj zemlji se predsjednik pita za sve, a kad predsjednik nešto kaže, oni brže bolje onda idu da ga brane, pa baš iz tog razloga su i odlučili da stupe u štrajk glađu. U stvari, mislim da ima jedna gora stvar od toga da večiti zameni Goran Vesić štrajkuje glađu. Gora stvar je da je ministar Vulin prvi odlučio da štrajkuje glađu, a onda je večiti zamjenik Goran Vesić odlučio da ga sledi u tom primjeru. I onda kad poredimo ta dva čoveka, onda dobijamo jasnu šifru da nešto nije u redu sa njima. Vesna, ima li mesta poređenju 13. aprila, situacije sada i one situacije od pred 5. oktobra i samog 5. oktobra. Da li je vlast sada ovog momenta i tim najavama, eto, štrajka glađu, kontrakcije Željka Mitrovića, da li pokazuje strah, šta pokazuje, slabost? Pa, to je šta? Da li dezertira? Taj štrajk glađu Vulina i Vesića, prvo stvarno, zašto Vesić ima prušio pola Beograda, mislim, hoće da štrajkuje glađu, mislim, stvarno ne razume. Zato što ne može da sruši i drugu polovinu. Pa de, ali, mislim, pa šta još više da sruši, mislim, ja ne znam šta još ima da se ruši, tako da, zaista ne razume ga, ali ja mislim da ti štrajkovi glađu ima ovo što smo već malo prepočeli da govorimo. Oni imaju jednu
jednu potrebu za samopobeđivanjem. Znači, nije sasvim slučajno da je i Vučić neprekidno i vidi skončače, ubiće ga, sreću se sa ovim Makronom ako me pre toga neko ne ubije. Znači, onda ona baba što je pala pred gradskom skupštinom, penzionerka, što je tu tražila... Oporavila se, viđena je večeras u Novom Sadu. Znači, svuda ima nekakve žrtve koje padaju, onda... hitna pomoć, stiže i šta znam. Znači, stalno je neko samopovređivanje, tako da i ovi se sad samopovređuju. Tako da oni ispadaju kao nekakve naše žrtve u stvari. Mi smo ti nasilici, stalno je ta, kako da kažem, vraćanje, kao što su počeli, vi ste u stvari fašisti, pa su počeli svi da viču fašisti, fašisti, i meni se najviše dopalo ovaj članak Marka Vidojkovića, meni rekao, evo, mi smo fašisti, a vi ste antifašisti. Znači, sad jedni drugima viču, ti si fašista, ovaj više. Tako da, oni imaju taj jedan od Vučića, da uvijek imamo nekako, oni su žrtve, a mi smo nasilnici, a u stvari sve je obrnuto. Tako da, to obrtanje tih situacija je nešto što je vrlo zanimljivo, pre svega na psihološkom planu, a verovatno da li to možda pali preko te propagande koje ide posle tih tabloida i tako dalje, znači koji vi vidite stalno kad prođete one kioske, pa to nekako nekom običnim ljudima ulazi u glavu i tako dalje. A sada vam odgovore na pitanje, pa nema nikakve sličnosti. Prvo, pa nešto što meni, na primjer, lično smeta. Vučić je zaista napravio jednu fantastičnu mašineriju, on je napravio jednu piramidu, jednu klijentelizma u Srbiji, koja je jako teško slušiti, tu da se ne zavaravamo. Ja nekako stalno očekujem da će ti ljudi koje on tera u autobuse, ili kad kaže da će sad 19. u Beogradu dovede, ja znam, 1000 autobusa, pa da je deli te kvote, pa sad vidim na prvoj stranici neka žena, ne znam odakle, rekla ona neće da ide. A tu da kažem, stavno očekujem da će taj neki običaj sve da kažu, bo ili me, Bože, u mater neću, da ide. Znači, tu nešto isto mora da se desi, zato što se nekako tu napravila nekakva podela između sa tog nekog poslušnog naroda koji mora da izvršava da bi zadržao posao tih nekih 25.000 ili 30.000 i sa tom pretnjom da će izgubiti posao. Drugo, je zaista Srbiju napunio odlokalano sa tim radikalskim kadrovima, ali ja moram da kažem da možda niste primetili, ali on je na nekim obudima počeo malo da popušta. Ne bi dao ranije Jutku, a još ga nije dao, i tamo se još uvijek vodi neka palitka, ne bi dao ni tog Simonovića, ali nekako sad s ovim protestima koji traju, on je počeo na tim obodima negde da pokazuje nekakvu želju, da će prvo rekao da ne da Jutku. Znači tu ja vidim nekakva popuštanja, ovdje vidim svojima... Otišao je Vesna, otišao je i Gašić bio, dao je ostavku, pa se mučio, patio... Da, jeste, da, ali dobro. I vratio se. To je već nekako, već davno, davno bilo. Tako da, onda sa tim Švajcarcima, tamo legli na one krevete, izvalili se, oni vidi se, idemo i neke lepe kreveke, nisu baš neka sirotinja, ali nije teo ni njih da ima sada na glavi, pa i njima nešto učinio. Znači, on kao da malo pokušava da negde, da te neke rupe koje mu nisu, da neće sad, kad je ovakva situacija, da mu se još neko tamo penje na glavu. Pa onda se to vidi sad da je obustavljena, da su čak i ta iseljenja, gde su se ovako Murovićka hvalila, da su blizu 4000 ljudi iselili, i to se čula da obustavljaju, da će vidjeti da tu negde pokušava da to što je nepotrebno, da to nekako malo zapuši. 5. oktobar je bilo potpuno nešto drugo. Evo zbog čega. Prvo, to su bili sazrili uslovi. Srbija je bila u potpuno drugačijem položaju nego što je danas. Pored toga, tada se ceo svet stavio na stranu opozicije i rušenja Slobodana Miloševića. A mi smo sada u potpuno obrnutoj situaciji. Mi smo strašno izolovani, niko nas ne podržava. Čujem li u Hrvatskoj smo dobro žali Vučića i šta je da, tamo i sam šetao po Mostaru i tako dalje. Znači, i sam, vidje se sam kineskim predsjednikom, sa ruskim predsjednikom, sa evo Makron, šta taj Makron traži u Srbiji, ne znam. Ali tada je zaista bilo potpuno obrnuto, a to je strašno važno. Prvo, vi ste vidjeli da je tada su Amerikanci ogromna i sredstva i pomoć strahovito dali opoziciju tada za 5. oktobar, to ne možemo da krijemo, to je istina,
a i finansijsku i svaku drugu, i recimo to ujedinjenje 18 stranaka. Tada je bila njihova ideja da se pokaže da više niko ko u Srbiji postoji, niko više nije se Miloševića, što nije bilo tačno, ali u politici je važna percepcija. Znači da odamo utisak da, je, da su svi protiv Miloševića, znači čak su oni konceptualno tu pomagali, a na kraju, da vam kažem, to je, kad je taj 5. oktobar bio, stigao je Igor Ivanov, došao je kod Miloševića i rekao, znaš šta, makri se, idi na televiziju, kaži da je Koštunica pobedio, i tako je bilo. Došao mu je tamo iza slanik iz Rusije, rekao, makri se, Milošević izašao na televiziju i rekao, ma, ličem se i sad ću da čuvam u ruke. Sad nije se baš tako desilo u njegovom životu, ali smo imali, kako da kažem, sve velike sile na našoj strani, na opozicijalnoj strani, i to je, mislim, što se spomenu, činjenica je bila velika pomoć, i pitanje je koliko bismo mi uspeli da to se, kako da kažem, nije, ceo svet je bio na toj opozicijalnoj strani, tako da je to bilo jako olakšalo. I ja samo da kažem jednu veliku razliku. Razlika je bila u tome, zato što je Zoran Đinđić shvatio da u politici ne može da se pobede takvi ljudi kao što je i Vučić i Milošević, ako ti ne napraviš jednu organizaciju koja efikasno funkcioniše. I to je neka kao moja zamerka ovom Savezu za promene. Ne može to da se odvija preko tako nečeg, kako da kažem, razbacanog. On je napravio tada Demokratsku stranku i sedio do 3 sata ujutru, išao po te Srbiji, zaista je organizovao tu Demokratsku stranku. I napravio jedan veoma važan instrument preko čega je onda mogao, kako da kaže, da rukovodi. I kad je on proglasio taj generalni štrajk u Srbiji, drugo, uspeli su Kolubaru, rudare, to je strašno važan moment bio u toj pobedi kad su rudari ustali. Znači, sve je to bilo organizovano, znači, jeste bilo puno stranaka, ali to je tada vodio Zoran Đinđić, i bila je jedna perfektna organizacija. Ja se sećam Slave u Kragujevac, idi tamo, onda su svuda bile neke blokade, kao bili u štrajku, onda uđeš malo pozadi, svi su sedeli po kafićima, ali je bio štrajk. Prema tome, ta organizacija je bila mnogo bolja, zato što je lakše da se ti dogovaraš u jednoj organizaciji velikoj, nego u parčićima da se sastaje. Znači, bez jedne velike, to je moje neko mišljenje, bez jedne velike, odlično organizovane, da imaš jednu organizaciju, politički instrument, vrlo je teško pobediti ovakve vlasti. I to je, mislim, čini mi se, najbitnija razlika. I treće, njega je izdao aparat. Znači, što za sada, gde imamo nekakve znake da je njegov aparat izdao. Recimo, ja kad sam proučavala 5. oktobar za jedan skup na Fakultetu političkih nauka, onda sam pročitala sve što se moglo pročitati. Recimo, Vlastimir Đorđević, koji je bio šef policije, u rekom momentu da bi napade da se mrte. Pa gde je onaj Palković sa onim tenkovima u Belom potoku, nije se mrtuo. Znači, niko iznutra su rekli, pa šta nas biga, uopšte rečimo da. Tako da on nije, kako da kažem, on je tom aparatu bio dosadio, izgužvao ih, slavio na Kosovo, šta se nije radio. Tako da je taj aparat isto tako bio već trugo. Umoran od svega. Jeste, umoran od svega, tako da je njegov i aparat i njega izdao. Tako da tu sam te razlike, koje su dosta velike, nego što je sadašnje vreme. Tako da sam dala malo i naznaku šta bi to i trebalo u budućnosti da se desi, pa da dođemo do neke pobjede. Sličnosti i razlike, ima i sličnosti i razlika, medijski mrak i tada i sada, ali čini se da nije bilo baš takve medijske blokade kao ove sa kojom se suočavamo sad. Kako uopšte dopreti do ljudi sa informacijama, kako ih informisati? Da, toga bih htio da kažem ovo, mislim da je Vučić je projekat, on nije slučajno. Znači, taj projekat je sa obavezom da obavi posao na Kosovu, i to je i njegovo davanje saglasnosti da to uradi. Zato ga i podržavaju. I ta činjenica ga dovodi u situaciju da je pravio strateški plan da opoziciju izbaci, jer je znao da odatle vetar duva koji bi mogao da mu poremeti planove. I on je od početka gazio opoziciju jezikom mržnje i naravno marginalizacijom do te mere da ona stvarno i nije postojala. Realno je to bilo potpuno razbijeno. Sada Savez za Srbiju u stvari formira prve neke korake objedinjavanja opozicije, i ona u suštini, bez obzira na svoje ideološke razlike unutar same
unutar samog Saveza predstavlja jedan značajan korak upravo zbog toga što se ponovo pojavljuje kao jedna određena sila. Pre 4 meseca, pre što su počeli protesti, vi niste mogli da skupite 100 ljudi bilo gde da odete kao opozicija. Apsolutno niko. Mislim, to je bilo stvarno do kraja patosirano, što bi se rekao, mrtvo more. Sada je naša javnost politizovana. To je veliki uspeh ovih demonstracija. Mi svi razmišljamo. Ne postoji niko ko se bar malo ne pita, znači prodrla je zapitanost na temu i medija, i slobode, i vlasti, i opozicije. Znači, to je ozbiljan i značajan korak i rezultati ovih protesta se ozbiljno vide u prostoru. I ne treba očekivati da sada taj dan D, koji tako ga proglašavamo, a netačno, reši slučaj. Nego ovo, politizacija koja se uspostavila, zahteva i novu strategiju. Ta strategija će naravno biti definisana i političkim ponašanjem onih na vlasti. E sada, da bismo završili ovu priču, ta podrška i ta uloga koju on imao plan da u stvari Srbiju, pa zbog toga što blokira medije, prvo neutrališe opoziciju, a sledeću da predstavi Srbiji to što je počeo da priča, naravno sam sebi uskočio u usta, o zlatnom dobu Srbije. A mi svi živimo do zlatnog doba, zna se, do ovde nam je došlo. Znači, od toga nema ništa, ali on imao nameru da to raste u nekom vidu i da dobije tu i neku podršku i da nekim finansijskim slučajem pomalo pomeri i da onda kada bude potpisao pita, jel mi hoćemo da nastavimo u ovom pravcu kao društvo ili ćemo da idemo nizbrdo i da mu to olakša ono što treba da obavi. To mu se izjalovio. Mi smo mu izmakli ozbiljnu kartu, političku kartu iz ruku i u takvoj novoj situaciji on se sada, on je unezveren, jer ima plan, mora da ga obavi, ne dozvoljava slabost, jer zna da će se cijela struktura raspasti, jer je u stvari korupcijom i akumulacijom kapitala koji je obavio na jedan, naravno, kriminalan način, jer se obavlja usisavanje para, samo što naravno nema medije da to predstavi svugde, na svakom planu, znači, od običnih stvari, da vam ne pričam sad, kažnjavanje ljudi koji se demonstriraju u Novoj Varoši, prelazi čovek koji je bio profesor muzike, koji je penzionisan jadnik, ima socijalnu pomoć. Opština mu je oduzela socijalnu pomoć što dolazi na demonstraciju. A to je samo jedan od slučajeva. Mnogo više slučajeva takvih, a da ne govorimo o ucenama za zapošljavanje i tako dalje. Svako ko se zaposli iz naprednjačke stranke, nazadnjačke stranke, on automatski mora da daje 20-30% svoje plate u kasu onih koji su ga zaposlili. To je reketiranje. To je, a da ne govorimo o netransparentnosti, u gradnji, u tajnim ugovorima i tako. Znači, usisava se ogroman kapital odavde, od nas samih. I taj novac se koristi da se ne samo plaćaju autobusi, sendviči, ovo sve što se dešava, nego da se potkupljuju ljudi i da se ucenjuju ljudi. To je kriminalna organizacija na vlasti koja primenjuje mafijaške metode da bi u stvari obavila posao, da bi se još više obogatila, i da bi, zahvaljujući kapitalu, sebe smatrala u liberalnom kapitalizmu ostvarenim i vlastodržcima i kapitalistima koji mogu da kreiraju budućnost tako što će politički, na osnovu kapitala, dirigovati društvo. I za to im je potreba bila ova faza. Mediji su, naravno, Aleksandru Vučiću, koji je bio ministar informisanja u Miloševićoj vladi, ukapirao na tom planu kako se funkcioniš, ima najrigorozniji zakon, dobro se sećate, koji je stvarno ono za prezir, on je sproveo u delo taj svoj zakon. On upravo je pokorio medije. I sad se postavlja pitanje koje ja stvarno moram da postavim, bez obzira što sam možda duži nego što planiraš, ali meni je ključna stvar. Mi smo krivci. I ako se mi ne budemo suočili sa tom činjenicom, da mi kao građani uopšte nismo ukapirali da smo ušli u demokratiju, to je da smo napravili jedan ozbiljan potez, da se obračunamo sa starim sistemom Miloševićevim i da smo ušli u neka pravila gde moramo da sazidamo institucije koje će nas štititi od ovakvih vladara. I sutra, ne samo danas. Kažeš, mi građani, svi mi. Zašto? Mi demokrate, mi. Svi. Sve. I politički faktori i građani. Zato što je nemoguće ući u demokratiju na način da se ona shvata statično. Kao desilo se i čao. Nego je to dinamičan proces. A pogotovo u mladim demokratijama da je neophodno da budeš budan i da ne samo razvijaš institucije, nego da stvaraš svest građana o tome, da prvi znaci ugrožavanja medijskih sloboda budu alarm.
Odma se skače, na malu stvar se skače, a ne da sačekamo da on pokori sve žive medije, mi ćutimo, pijemo po kafićima, računamo o tome da će nam deca otići u inostranstvo, ko je ovde prošao bolje, ko se zaposlio. Mi smo korumpirana, duhovno korumpirana nacija, zato ja ne govorim samo o politici, ja pričam o renesansi duha, o tome da je neophodno ponovo vratiti vrednostni sistem i vertikalu u ljudskom smislu, čoveče, pa nećemo da živimo u robovskom društvu, potpuno pokoreno, obožavalaca ili podanika i na kraju krajeva ucenjenih građana. Oni su ušli na vlast boreći se protiv korupcije. A šta smo doživeli? Da smo doživeli najveću korupciju ikad koja je bila u Srbiji. Ona je čak primjer za drugi, nikada niko nije tako temeljno korumpirao društvo kao ovaj režim. Bravo, Marko, kada smo kod građana već, da li su starograđani taoci ovog režima i da li su žrtve toga zato što čuvaju jednu oazu slobode ovde na Starom gradu? Da li kažnjava aktuelna gradska vlast? Starograđani u ovom trenutku žive u kavezu. Ljudi koji su prisutni ovde i oni koji gledaju, a žive na Starom gradu, znaju da trenutno žive u kavezu. I mi imamo situaciju da vlast odluči da u centru grada napravi pešačku zonu od 20.000 kvadrata, koja ne postoji nigde u svetu. U isto vreme započne radove na nekoliko lokacija i bukvalno napravi jedan kavez. I vrlo svesno kaže, vi ste sada kažnjeni, jer nikada nećete glasati za Srpsku narodnu stranku. To je u stvari pokazatelj koliko se oni igraju sa svima, koliko njih ništa ne zanima. Jer imate građane koje nijednog trenutka niste pitali da li su oni za takvu vrstu radova. Da li oni uopšte žele to. Imate struku koja vam jednoglasno kaže sve to što planirate da radite, to nije normalno. A vi onda u stvari okrenete celu igricu i da umesto da napravite metro stanice u centru grada, vi kažete prvo ćemo napravimo pešačku zonu, a onda ćemo možda jednog dana imati metro pa ćemo da šetamo kroz tu pešačku zonu kada se napravi. I oni sve rade kontra i sve rade sa ciljem da unište sve što ima bar mali znak slobode. Koliko male gerilske akcije koje opština Stari grad i čuvari Starog grada organizuju, koliko efekte imaju? Evo, ko je pričao Goranu Vesiću pre mesec dana? Kao najvećem rušitelju grada Beograda. Niko. A počelo od toga što je odlučio da postavi ljubičaste table na Topličinom vencu. I jasno smo mu tada rekli, skinućemo te table. I oni su valjda mislili, ko će se sukobi sa jednim velikim Goranom Vesićem. I otišli smo tamo u subotu u 2 popodne, skinuli table. Znači, subota u 2 popodne, skinuli table. Merdevine, nas, 10. Table smo im odneli u ponedeljak u 10 ujutru ispred Skupštine grada. Sve sa šrafovima i maticama. Mislite da je neko primetio da su skinute table od subote u 2 popodne do ponedeljka u 10 ujutru? Ne, oni ne rade vikendom. Oni ne rade vikendom. A mi onda svaki put organizujemo dodatnu akciju subotom ili nedeljom. I onda gledamo njihovu konferenciju za štampu. Znate kako izgledaju? Vidi se tačno da smo ih pokupili sa placa. Da su otišli na izlet negde pa su morali da navuku odela. Besni. Da čujemo non stop u javnosti se najavljuju krivične prijave, prekršajne prijave. Da li ste prekršili neki zakon do sada i da li je moguće izbjeći? Nijedan zakon nismo prekršili i to je ono što sam rekao pre nekoliko dana. Svaka krivična prijava koja bude stigla, mi ćemo iskopirati tekst, kompletan tekst koji se nalazi u toj krivičnoj prijavi, samo što umesto naših imena ćemo zameniti i stavit ćemo ime večitog zamenika Gorana Vesića. I vratit ćemo mu te krivične prijave. Jer ako će on da podnosi krivičnu prijavu protiv nas, zato što smo na sat vremena u nedelju blokirali Kolarčevu i on nas tuži, onda 10 dana priča u medijima o tome kako smo mi srušili sve u ovoj zemlji što postoji,
a on sutradan isto to uradi, samo što kaže, ali da, ovo moje će trajati do nove godine. A ko onda treba dobiti krivičnu prijavu? A Goran Vesić će dobiti sve moguće krivične prijave. Samo što ćemo na sudu mi pobediti, a ne on. A sve ove akcije koje sprovodimo, sprovodimo baš iz tog razloga da bi pokazali da je moguće suprotstaviti se ove vlasti. A što hrabriji mi budemo ovde na Starom gradu, to će još hrabriji biti neki ljudi u manjim sredinama. Pa će videti da je moguće ući u sukob sa njima i pobediti. I da napomenu još jednu stvar. Ništa nismo polomili ni jednog trenutka. Nikoga nismo povredili. Ništa ružno nikome nismo rekli. A uspeli smo da izazovemo rezultat nervoze u njihovim redovima. U nedelju su opet svi fotografisali ono divno cveće ispred Starog dvora, da ni jedan cvet nije izgledao. Tako je. Dobro, ovo je moment kada bi bilo lepo da uključimo i publiku, da li ima pitanja, da otvorimo diskusiju. Želi li neko nešto kaže? Izvolite. Evo, samo mikrofon za profesorku. Ja moram vama da postavim pitanje, gospodine Bastać, da kažem, odlične su vaše akcije i podržavamo mi stanari u ovoj opštini. Ja bih dodala da ovde iza ovog paklenog plana, kako sam ta, ja negde rekla, stoji nešto mnogo ozbiljnije od onoga što se nama čini. A to je da, verovatno, možda vi to bolje znate nego ja, ali imam nagovešte da je u stvari ideja glavna da se centar grada preseli oko stanice, spomenika, da bude vezan za Beograd na vodi, da ovde nas dovedu do apsolutnog ludila, u čemu apsolutno uspevaju, jer ja ću vam reći, od kad se ovo dogodilo sa Studentskim trgom i saobraćajem, ja plačem kad izađem na ulicu, ja nisam jedina. Dakle, uspevaju u tome. Dakle, da će nas dovesti dotle da mi počnemo da prodajemo stanove i seljavamo se odavde, što će oni onda da pretvaraju u neku zonu Airbnb, da iznajmljuju stanove, naplaćuju porez i tako dalje, a da kao glavni centar shopping i njihov kič centar prave tamo dole. Dakle, ovo je vrlo ozbiljna njihova strategija na koju mi moramo mnogo ozbiljnije da reagujemo. Ja nisam dovoljno pametna da znam kako, ali mogu samo da vam kažem da imate podršku apsolutnu građana i da treba da postoji možda malo bolja komunikacija, da se uključi u celu tu priču i više ljudi, ne samo s opštine Starograda, jer ona ima jednu simboličku vrednost. Ta opština znači to nije opština SNS-a i nikad neće biti i nikad nije ni bila. Činjenica je da to njih do ludila dovodi, ali mislim da mi sami ovde sebi nismo dovoljni. Da bi trebalo da prvo mi sami da se još aktivnije uključimo, više. Ako vam trebaju volonteri, tražite, javite. Ja sam čak pisala, sam izbezumljena od ove situacije, mislim, već sam 7 godina izbezumljena, ali ovo je vrhunac. Dakle, dajte da stvarno ovo ne prestane. Mi moramo nešto učiniti sa ovim zločinom koji oni čine. Svugde, na svakom mestu, a ovo je baš onako slika i prilika. Hvala. U svakom slučaju, samo da vam kažem da mi, ali stvarno, ne smemo da odustanemo. Ne, nikako. Od odbrane, kao što imamo dežurstvo već 28. dan, ako se ne varam, na Kalemegdanu, gde je otvorena kancelarija za odbranu Kalemegdana, u okviru koje ljudi dežuraju, u slučaju da se pojavi neko od tih radnika koji želi da pravi žičaru, da ih sprečimo u tome. Kao što arhitekta Bakić kaže, mi telima bukvalno moramo da branimo... Ali ne samo Kalemegdan prvo. Ne pričamo samo. Znači, Kalemegdan ima jednu posebnu priču, naravno. Jer vi u stvari ste došli u situaciju da oni pokušavaju kulturno-istorijsko nasleđe da unište. Već su uspeli... To je jedna stvar. Imate drugu stvar. Time što izmeštaju saobraćaj iz Vasine i prave pešačku zonu, dodatno parališu centar grada. I ta Vasina ulica, kao i Kolarčeva,
da zanemarimo sad Trg Republike koji se renovira, koji je svakako pešačka zona. Ali pričam o kolovozu. Mora da ostane kolovoz. A ove naše blokade upozorenja, mi već drugi dan ulazimo na gradilište na Trgu Republike i napravimo živi zid oko svakog bagera i stopiramo im radove. I prvi dan su oni objavili štete 850.000 dinara, Bastać i Miljuš će dobiti krivične prijave i oni će morati to da plate, ne građani Beograda. Danas smo opet otišli tamo i uradili istu stvar. Mislite da je neko danas rekao da će podneti krivičnu prijavu? Kad budemo otišli za dva dana ponovo, potpuno će zaboraviti da podnesu krivičnu prijavu. Zato što oni ne mogu da se izbore sa ovim načinom borbe. Oni nisu spremni na sve ovo. Nemaju duha. Oni ne znaju šta da rade sada sa nama. A mi ćemo svakog dana sve više i više blokirati njihove radove i bit će nas sve više i više. 1. maja počinju ključni deo totalne blokade Starog grada. Kada će zatvoriti i Tadeuša Košćuška, i Dušanovu, i Đorđa Vašingtona. I bukvalno napraviti kaos. Ma nije to, mislim. A od nas zavisi, nas nema mnogo u opštini, ali smo spremni da idemo do kraja oko ovoga. Jer mi stvarno smo dobili ime čuvari Starog grada i mi stvarno ozbiljno shvatamo našu ulogu. Znam, ali Stari grad mora da dobije podršku i ja se slažem. Dobiće, samo da vam kažem. Imali podrške unutar Saveza za Srbiju. Znači, sam Savez za Srbiju se vrlo aktivno uključio i mnogo nam znači, pored građana koji se pridružuju, da imamo i ostale političke aktere iz opozicije. Jer je to potpuno drugačija borba onda. Onda nije samo predsednik jedne male opštine, nego je cijela opozicija stala iza tog problema. I vi u stvari imate kulminaciju toga koliko se opozicija uključila protest u subotu, koji se završio ispred Starog dvora, koji je ograđen, kao kontaminirana zona, kao nešto što treba izbaciti odatle, kao nešto što je štetno, što uništava ovaj grad. Ali ja vam kažem, mi samo ne smemo da odustanemo, postoji ovaj pravni deo priče gde mi potpisima i peticijom pokušavamo nešto promenimo i time referendumu. Ali ja se plašim da mi u ovom trenutku nemamo pravnu državu i da je jedini način borbe su mirne demonstracije. A kad kažem, mirne demonstracije, kada budu počeli da kopaju u Vasinoj i Kolarčevoj, tako da idu dalje od ovog dela koji se odnosi na rekonstrukciju trga, telima, bukvalno svako, ruku za ruku, stanemo i ne idemo odatle. Izvinite, neću da uzurpiram vreme, ali ću samo da ukažem na jednu stvar koja bi možda mogla da bude iskorišćena. Filozofski fakultet PMF se nalazi tu, studenti su hendikepirani, maksimalno više nemaju prevoz. Ali čekajte, ovo je masa ovih indiferentnih, ja sam profesor, kao mogu da kažem, strašno indiferentnih studenta, ali u svakom slučaju možda bi moglo nekako da se utiče, to im je lični interes, pa da nešto se i oni utuče u celu. A samo da vam kažem, večiti zameni Goran Vesić je mislio i na taj problem. Nedostatka saobraćaja, odnosno trolejbuskog saobraćaja. Tako što je on smislio da kao nekada od Slavije do Kalemegdana idu kočije. Leteći, možda mislio na leteće automobile. Sad zamislite ludilo čoveka koji, ja stvarno nemam ništa, nikad ništa loše nisam rekao o ljudima koji nisu rođeni u Beogradu, nego su došli u Beograd. Jer mislim da je ovo otvoren grad da svakoga prihvata. A mislim da Beograd nikada nije prihvatio Gorana Vesića i da on ima neki kompleks od ovog grada, od onog trenutka kad je došao u Beograd, mislim da ima neki kompleks i da sve ovo što radi je njegova osveta prema Beogradu. I stvarno se kandidovao da uđe u istoriju kao najveći štetočina grada Beograda. Evo, može. Leko, da li je Stari grad... Zato što je jako značajno ovo što ste malo prepomenuli, možda niste ni svesni, ali ste rekli jednu ključnu stvar. Činjenica da oni hoće Stari grad da pretvore u pešačku zonu i
da prebace centar grada dole. To je u stvari potvrda onoga što ja i mislim i na osnovu informacija, a to je da je građevinska mafija najveća mafija uopšte u regionu i najveće pare zarađuju, čak veće i od droge. Ali moraju da imaju kontrolu i ne smiju da imaju slobodnu, mislim, transparentnost, tendere i sve ostalo. Zato se tajni ugovori vezani za Beograd na vodi obavljaju tako. Ako se sećate, pre nekoliko meseci, to možda ima i 6 meseci, bila je jedna jevrejska novinarka koja je direktno postavila pitanje, jer je verovatno Mosad dobro informisan kuda ide ono što je vezano za arapski novac, zato što su ugroženi. Pa je pitala odakle odavde direktno novac iz budžeta odlazi na Kipar i na neka mesta Devičanskih ostrova, napominjući da ima i brojeve tih računa i da su tamo taj, znači naš novac koji se tamo pere i ulaže preko Arapa ovde, ispada da oni finansiraju Beograd na vodi, a to je u stvari naš novac koji mi podižemo tu stvar, ali za čije interese i za čije babe zdravlje. Znači, njihova ambicija i jeste bila paket okupacija države, ozbiljna okupacija države, zašto su dobili dozvolu da rade sve, a da urade posao, da se ne pita šta rade u zemlji. I upravo takva organizacija sledi. Svaki segment te organizacije vidi i znam da su u stvari birali ljude koji će biti lojalni, ne po stručnosti, ne po znanju, nego po poslušnosti, zajedno sa lažnim diplomama, jer njima ne treba vojska poslušnika, a ne neko ko će da zaista zida građansko društvo u ovoj zemlji, nego da samo obave posao direktnog pokoravanja svih i iscrpljivanja što više kapitala, da bi se onda mogli pretvarati da su velike demokrate, znači što mogu sve da potkupi. Šta je put sada? Šta je put? Ja ne znam, ja sam napisala članak, pa nisam htjela sad, mislila sam da su možda ljudi i čitali moj poslednji članak na Pešeniku, ja sam pisala upravo o Beogradu. Ja mislim da je to ipak najkrupnija stvar koja se dogodila ovde. Svaka čast i protestima i sutrašnjem danu, ali ovo da se dekonstruiše jedan od najstarijih grada u Evropi, da se sadržajno dekomponuje potpuno, da se uništi centar grada gde su, kako da kažem, neka agora, gde se građani okupljaju, gde su sve demonstracije, gde sve što se događalo, tu se događalo. Drugo, to je apsolutno kulturni centar grada, od Narodnog pozorišta, od Kolarca, od Akademije nauka, ne znam, apsolutno tu je sve koncentrisano. Znači, oni hoće da potpuno džimberski ubiju Beograd. Ako sam ja nekad u životu na nešto bila ponosa, pa i ovo, i kad su bile sve te demonstracije, i kad smo mirovne pokrete, uvek sam nekako bila ponosna i govorila, pa dobro, imamo taj Beograd, imamo, nešto smo uspeli, napravili smo neki naš New York, nešto što stvarno izuzetno, i stvarno taj Beograd ima neku svoju lepotu, neki svoj duh. Neko ko je rešio da to ubije i da to sahrani, e sad vidite, mi možemo da dobijemo izborne uslove, možemo da vratimo i sudstvo, na kraju krajeva to može ni potezom da se vrati. Ja mogu sada da kažem, neko dođe, kaže, molim vas, sudovi od sutra ima da rade po zakonu i čao, znači, ili, to sve može da se promeni u jednom danu. Ali kad vi toliko izmestite prostor, kad uništite prostor, kad razvalite Kalemegdan, koji nikom živom nije palo na pamet da razvaljuje to, to su trajne posledice. Recimo, ja sam živjela na Palilovskoj pijaci, kolike godine, tamo nekog monstrova koji su postavili. To je potpuno strašno, ali to ne možete ni dinamitom. Jer kako ćete kad taj prostor unište i kad ga ubiju, kako se to vraća? Znate, to je ono što ono možemo da nekako vratimo. Evo, neko kaže otpor. 5. oktobar i tako dalje. A ovo što radi s Beogradom, drugo, ovdje ja sam ga i citirala, on je otišao sa Siniša Balim da stane tamo da gleda taj svoj Beograd na vodi, ko njegov u stvari, to je njihove mafije, to je njegov biznis, brate moj. Ali da ne kažem samo Bastačka sa one, odili one grede tamo što pred skupštinu grada. Balone. Balone. Kad je on rekao, kaže, zatočite da to košta desetine hiljada evra. No kaže, Bože ti matar, kako tri daske koštaju desetine hiljada evra. To je vraćeno, posle sad vremena isto. Ali kako to možda
košta uopšte toliko? Pa čekaj, koji ste vi, koliko vi to marišete? Znači, ja hoću da napravi jedan živer. Pa sećate se novogodišnje jelke, koliko je koštalo. Znate, tu je jedna živerska, mafijaška kombinacija ljudi koji nikakav osjećaj ne imaju za to da su to neke generacije vekovima stvarale taj Beograd. Nego hoće bukvalno da ga unište, da ga sruše. Ja sam u tom članku citirala čuvenog Božidara Vučurovića, Hercegovca, koji kad je srpsko-crnogorska vojska počela da bombarduje stari Dubrovnik, on je rekao, sagradit ćemo lepši i stariji Dubrovnik. Ja mislim da li to rade, sagradit ćemo lepši i stariji Beograd, a ovo ćemo da srušimo. Znači, a onda je on otišao u obilazak Beograda na vodi, bacio tako taj pogled na Rilju i onda rekao, tu će biti najveći mol na svetu, tu ćemo da ne morate više da trčite u Beč, London i Pariz da kupujete Armanija, sad ćete da kupujete Armanija, evo ovdje u Beogradu, a vozi one sredičare, pa mislim, šta ćemo na njihovo leđe dok ćemo ta Armanija, ko će to da kupuje? Znači, hoću da kažem, to je jedan džiberski, prostački, bafijaški, huliganski mentalitet i oni to hoće da pretvore Beograd u to i da ga unište i da kažu vi to više nemate. Znači, to je svesno uništavanje Beograda. Na kraju krajeva to se dešava i sa nekim gradovima unutar Srbije. Ako je ništa napravi aerodrom i ljudi su bili ponosni što su napravili neki aerodrom, ono ništa je njima aerodrom. Znate, mislim, kakav je to Francus koji dolazi da kupuje aerodrom koji zabranio konkurenciju? Pa si ti tamo iz te liberalne demokratije i kapitalizma, dolaziš ovde da zabraniš sve moguće aerodrome, da ne znam, na blizini, da nemaš nikakvu konkurenciju. Pa da vi da se ubeđujete da tržište mora da funkcioniše slobodno tržište. Čekaj, šta si ti sve dobio? Oni su mu dali parking tamo tome. Ne znam si više šta su mu dali na tom aerodromu. Znači, hoću da kažem da je to jedan mafijaški vandalizam prvorazredan i molim vas, nemojte svesti da to, da ćemo da branimo, da će samo ljudi koji žive na Starom gradu da brane. Već su uništili tamo vraća. Ne, molim vas, evo ja ću i u ovim godinama, ja ću da legnem i ne dam da se makne i da se pipne Kalibeta, slobodno me zovite, neću da im to dozvolim. Hvala. Imamo još jedno pitanje publike. Ja bi gospođa Pešić pitala da posle ovoga što ste nam sad u ovu tiradu ispričali, da li se vi uopšte stidite ovoga što se sad dešava? Jer vi ste bili jedan od nosioca belih listića protiv demokrata, demokratskog predsjednika i uopšte demokratije u ovoj zemlji. Vi ste doveli Vučića na vlast. Vi ste u prvim trenucima o Vučiću pričali sve najbolje i da u njemu vidite jednu veliku snagu. Ja vas sad opet pitam. Tu smo blizu godina. Gdje ste mislili što ste sad rekli? Dajte taj citat gdje se ga rekla da je velika snaga da se dovolila Vučića. Da li ja to treba da objašnjavam 1000 puta? Pa bilo je u novinama, sad izvinite. Eto, pričajte što god hoćete, ništa vam neće govoriti. Ali ste bili za bele listiće? Ništa. Jeste bili za bele listiće? Ništa vam ga odgovara po tom pitanju. Ništa. Ništa, apsolutno ništa neće govoriti. Što me odgovarate, jer smatramo da... Ne, prihvatam tu taj vaš način govora. Ja sam imala i veliku kritiku Demokratske stranke i oni što su radili zaista nije bilo dobro. Ali ste mi verovali u tomu, čekajte, da je bila najveća sramota da Demokratska stranka reformiše sudstvo sa Malovićkom na čelu i da tu reformu sudstva uzme i potpuno uništi do kraja. Pa ko će to da uradi ako ne Demokratska stranka? Kako je to moglo da se desi? Kako? To vam nije, da su onda vratili sve. Znači, sve što su radili su pogrešno. I to sam kritikovala i zaista je to katastrofa bila. Da pričamo o ovome što nas sad radi. Najbolje pričamo o ovim stvarima koje dolaze. Razpravite to pitanje sam s tobom. Naravno. Ne vezano za ovo, ne ulazim to. Ali je jednu stvar moramo jedni drugima da priznam. Nisam bez veze rekao da je u pitanju dinamičan proces odrastanja. Ne možemo da kažemo da smo mi ljudi koji u sebi imaju iskustvo demokratije, živjeli smo u jednom sistemu koji to nije omogućavao. I očigledno je da su ovi čekali i da povrate celu priču, jer u nama ona postoji. Ne bi se ona mogla primiti da mi jesmo već stvarno demokrati.
da mi znamo jasno svoja prava i da mi živimo u građanskom društvu u kome vrlo dobro znamo da prepoznamo svaki oblik nasilja koji će ugroziti demokratiju. I sasvim je logično da u periodu odrastanja ni političke partije, pa i Demokratska stranka nisu imale dovoljno potencijala i kapaciteta da shvate zadatak, a to je da se formiraju slobodne institucije i da edukujemo sopstveni narod baš preko medija i uporno i stalno do trenutka dok ne budemo svesni da smo uspeli da vaspitamo građanina koji će znati sutra da se odupre i prepozna svaki oblik ugrožavanja demokratije. Inače se ovo ne bi desilo. Ne bi se desilo. Mi smo ušli u fazu manipulativne politike u kome su stranke počele da se ponašaju kao pretendenti na vlast, a ne kao zadatak koji imaju, koji je zapisan bio još od Zorana Đinđića i koji je bio ozbiljena namera da ova zemlja postane građanska, stabilno demokratska i da mi obezbedimo budućnost svoje deci. Dinamičan proces demokratije to je neprekidno prisustvo uma i odgovornosti, a ne davanje te odgovornosti nekoj partiji, bilo kom lideru i vođi, a ta psihologija koju mi imamo autoritarnog karaktera u nama je dovela do Vučića. I zato sada može da sedi u svakoj instituciji, pa i medijskoj i svakoj drugoj čovjek i da se pravi lud i da kaže nemam tu odgovornost zato što me ovaj tera, zato što je on na vlasti. Da. A ako imaš svoju etiku, ako imaš svoj profesionalni odnos, ako si građanski vaspitan, ti ćeš reći izvinjavam se bilo kome, izvinjavam se, krši se ustav, krši se zakon, pa ćeš reagovati i znati da si u pravu i svi će morati da te zaštite. A mi se sad nalazimo u fazi u kome je to poništeno i mi moramo ponovo da se nadahnemo duhom koji je ovdje i započet. Ovi protesti su ozbiljan građanski bunt, mora da preraste u narodni otpor i tad možemo da zidamo ponovo državu u kojoj stvarno možemo da smatramo da smo stabilno demokratski uspeli da stvorimo sistem koji će negovati i naše ambicije i naše slobode i našu decu. Vesna, koliko je put do promjena moguć bez politike, političara i stranaka? Da li je dovoljan samo taj narodni otpor i bunt ili je bitna organizacija? Mislim da na to pitanje je dosta lako da se odgovori, zato što jesu građani izašli i jesu pokazali taj bunt. Međutim, jedno istraživanje koje upravo su uradili sociolozi sa sociološke katedre, koji su istraživali da će protest u Beogradu, nisu istraživali u drugim mestima, nego baš tu. I tu postoji jedna nesaglasnost između građana i političkih stranaka, zato što samo 55% građana se identifikuje sa tim strankama, ono što sad zovemo savez ili drugi političari, znači ta identifikacija građana sa strankama je relativno mala, ali opet oni napravili neki svoj identitet, međutim oni nisu napravili, kako da kažem, i svoju nekakvu političku elitu koja bi izrasla iz toga, nego nekako se osjeća neka potreba da oni očekuju nekakve ipak nove lidere da izrastu iz tih protesta. I sigurno da nisu zadovoljni da vide baš sve nekako stare političare. Recimo, šta je to, Jeremić je bio 6 godina ministar spoljnih poslova. Znači, svi su oni bili na vlasti. Oni očekuju ipak nekakve promjene u tom pogledu i nisu zadovoljni sa tim poslom. To je moj utisak, da tu postoji izvestan raskorak. A s druge strane, nekako nije se ni porodila nekakva nova politička elita koja bi tu stala na čelo, tako da sad šta ćemo, kućemo, imamo to što imamo, ali čini mi se da su građani možda očekivali da se tu dođe do nekakvih novih, pa dobro, pojavili su se neki novi pokreti na lokalnom nivou, a ja recimo po mom nekom strateškom mišljenju kad se vidi kako Vučić funkcioniše i da u stvari u svakoj mesnoj zajednici i da se u lokalu, u svakom gradu biramo praktično Vučića, da ja kad bi strateški razmišljala, ja bih mu prvo otela lokal i samo da podsjetim da je tako uvek i bilo. Znači, prvo su dobijeni lokalni izbori, pa smo date, pa da. Ne može da se gradi to od vrha, da ti rušiš vrh,
a da lokal u gradovima i ljudi ne brane. On se pohvalio čak u Šapcu da je dobio neka dva sela. Znači ti moraš da braniš svaku mesnu zajednicu i da, pa i demonstracije iz 96. 7. Mi smo branili koalicija zajedno tada izboru volju građana koja je bila pokradena i Milošević je mora da vrati. Da. Evo, sada smo svedoci. To bi sigurno trebalo da kreni od dole jer je tu neka njegova moć takođe leži u tome. Tako da, moje bi bilo da pokušamo negde da mu zamenimo neki udarac da nešto izgubi, da je negde doživio nekakav poraz. A to je mnogo lakše uraditi i organizovati negde u nekom lokalu, nego da ti ono rušiš od gore. I zbog toga da mislim da bi možda bolje bilo da se krene od dole rušenje i da tu pokažemo da nismo gubitnici, da je on nešto izgubio, pa i onda sad već kad je reč o odbrani starog grada, znači tu bi bilo jako važno da se odnesu neke pobede. Znači ne samo da tražimo daj mi ovo od tebe, nego da ga ne da porazimo. Što će biti pobeda u subotu? Evo svedoci smo, znači u uslovima medijskog mraka, u uslovima kada se ljudi iz cele Srbije javljaju i kažu da im masovno autoprevoznici, vlasnici autobusa otkazuju dogovorene ture dolaska u subotu u Beograd. Znači pretnje, ucene, prebrajanje, ljudi iz Srbije najavljuju ipak dolazak, neki čak i peške iz Lazarevca, Valjeva, Čačka, spremaju se da krenu peške već sutra put Beograda i ljudi imaju neka očekivanja. Šta radi organizacija 1 od 5 miliona Savez za Srbiju? Postoji li neki plan? Šta se dešava 13. pa nadalje 14. 15. Postoji li organizacija i od čega to zavisi? Samo moram da kažem da je, a to je ključna stvar, da je pobeda već pobeda zato što mi imamo subotu. Ja vam ozbiljno kažem, setite se šta je bilo pre 4 meseca. Znači, mi već imamo pobedu. Ovde se nešto dešava. Kao što kažu, krčka se nešto, pa će da provri. Znači, nije to dan D. To je samo da pokažemo i mi sebi i njima da nas ima, da će biti masovan protest, da će biti potpuno miran i da još jednom istaknemo te zahteve. Dakle, bez REM-a, odnosno promene članova REM-a i bez sređivanja biračkog spiska, mi ne možemo da idemo dalje. Znači, mi ne bežimo ni jednog trenutka od izbora. Mi želimo te izbore, ali sa normalnim i fair uslovima. Može li se očekivati neki ustupak vlasti u nekom narednom, skorom periodu? Da se sedne za pregovarački sto? Teško. Ja mislim da je ozbiljniji pritisak potreban, još ozbiljniji nego što je ovaj, ali šta se dešava? Dešava se napad na organizam koji je definisan ovim zloćudnim tumorom. Ovo je što mi organizujemo i što će u subotu da se desi, u stvari okupljanje belih krvnih zrnaca. Okupljanje antivirusa koji mora da ugrozi, opet se posvećam na to pre 4 meseca, takve svesti nije bilo. Sad je ima sve više. Drugo, svako ko dođe, on očigledno biva prepoznat da je došao. Kao što sam išao po Srbiji u ovim malim mestima gde su se okupljali po stotinu, 200, 300 ljudi, išli, šetali gradom i glasno govorili sa puno energije i pozivali druge. Znate, čuti se, ali se gleda iza zavese. Nismo svi mi spremni i sposobni da se izložimo. Ali primer, uvek primer u politici daje rezultate. Lični primer. Tako da i taj građanin koji dođe i sutra, kako budemo organizovali dalje ovaj svoje nastupanje, je primer. On oslobađa strah. To su ti lični primjeri, su najvažnija stvar u politici, a pogotovo kad je ona ovako od strane ove vlasti pokorena, tačnije rečeno društvo zarobljeno. Mi moramo da učinimo maksimalan napor i zato je važno da u subotu bude mnogo ljudi. Jer to onda definitivno jeste i medijska vest i inostranstvu, ne samo kod nas. I to jeste vest koja ne zaobilazna i pročuće se. I od usta do usta i preko društvenih mreža i preko alternativnih ovo ipak kablovskih medija koji postoje i to ne može se sakri. Više ne može ta vrsta prevare koju Vučić sebi dao da zalije voskom sve oblike bilo kakvog pokazivanja neke svesti i neke druge rečenice, neke druge misli suprotne njegove
sad više to nije tako i to strašnu nervozu stvara kod njih. I mislim da će količina grešaka koju će praviti pod tim pritiskom, a on je neophodan, biti jedna strašna ulaznica za naše dalje napredovanje i promenu metodologije rada. Građanska neposlušnost može biti sledeći korak, ali vidjet ćemo u kom obimu i kad. Ne smemo da radimo ništa što će nam izazvati poraz, nego lagano napredovanje ka pobedi. Slažem se i sa ovim. Nekad se treba fokusirati možda samo na lokalnu priču, tamo gde se rodi prilika, kao što je to bio Brus oko ovoga, kao što je to Grodska, kao što su to neke stvari koje oni sami greškom nametnu, jer on da bi mogao da sačuva tu monolitnost koja je iz interesa i klijentelistička do koske u političkom smislu, on mora da vrši pokazni zadatak politički, a to je da štiti svoje. I oni su tu zato što osjećaju zaštitu. Da bi kršili zakon i radili sve nelegalno, oni moraju da imaju mafijašku zaštitu, a u ovom slučaju od čela i glavara države i partije i organizacije koja je naravno usmerena na to da čim se pojavi prva pukotina, čim nekoga ne zaštiti, taj pokrivač, to ćebe se para. I mi treba da uradimo sve da upravo oparamo to ćebe. Da li ćemo ga parati sa kraja, ili ćemo i nekom rupom u sredini, vidjet ćemo. U svakom slučaju sledi strategija paranja državnog ćebeta pokrivača i okupacije koja hoće da nas lažno ugreje, u stvari hoće da nam zavede teški mrak. Dobro, mi ove naše debate završavamo uvek izjašnjavanjem, a pitanje za večeras se nadovezuje upravo na ovo što je lekar rekao. Da li ste za ili protiv toga da se različitim vidovima građanske neposlušnosti dođe do neophodnih preduslova za fer i poštene izbore? Ko je za? Da li ima neko protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Znači imamo agenciju. Saglasni smo. Saglasni smo. Hvala vam. Vidimo se i naredno.